I dobre vesti stižu iz fudbalskog kluba Radnički. Onaj deo plate koji je očekivan juče u toku dana legao je na račune fudbalera. Sa nama je trener Radničkog Milan Rastavac. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Je li sada malo bolja atmosfera u klubu? Pa, atmosfera je bolja, jeste. Atmosfera u stvari najviše utiču rezultati koji su, hvala Bogu, u ovom prethodnom periodu dobri. I to je ono u stvari što je najvažnije. Dobro, ali svakako da na treninge i na put do rezultata utiču i ovakve stvari. Šta je sa strujom i vodom na stadionu? Pa, struje imamo tamo sad u istočnom delu gde su slačionice, tako da što se tiče nekog standardnog funkcionisanja, uslovi postoje. I mislim da malo treba staviti sve u kontekst okruženja i vremena u kojem živimo. Znači, nije Radnički u problemu, nego je 95% klubova u problemu i u funkcionisanju, tako da i ono što su bile neke primetbe, u stvari ja bih povezao sa ambicijom igrača da uz rezultate koje su napravili ne dozvolimo da se to prospe u vodu, tako da postoji uslovi da se to nastavi. Tako da kada se sve sabere i oduzme, suština je da svi faktori koji utiču na rezultat, uključujući klub, grad, državu, navijače, novinare, u stvari treba da daju svoj maksimum da to funkcioniše u svakom momentu. Da. Tako je i što se tiče Radničkog. Znači, treba svi da uradimo maksimalno što možemo u ovom momentu i Radničkom će tad biti dobro. Pa jasno, ali ne može da se žmuri na ovakve neke probleme, jer oni svakako da utiču i remete treninge. Da li ima struje, nezadovoljstvo zbog neprimanja plate. Evo, čujemo da u gradu kažu da se ne duguje fudbalskim, odnosno klubovima se ne duguje zapravo i da adresa gde treba pitati šta je sa platama jesu uprave klubova. Koliko ste vi u toku uopšte sa tim ili se vi bavite isključivo onim delom oko igre? Ja se bavim ovim sportskim delom i delom oko igre, tako da nisam do detalja upućen u ove odnose, jel? Druge, ali kažem, ono u čega su praktično i igrači upućeni je to da oni imaju obavezu i želju da se spremaju za sledećeg protivnika koji je napredak i da ostvaruju što bolje rezultate i time će pomoći i sebi i klubu i upravi i gradu i svim učesnicima u fudbalu. Dobro. Nije se treniralo koliko? Dan, dva zbog čitave? Jedan trening nije održan. Dobro. Da li su sada prionuli na posao, što se kaže? Bliži se utakmica? Jesu, naravno, jer svima je i lepše i lakše na taj način da funkcioniš. Napredak je kakav protivnik? To je 24. kolo, je li tako? Tako je. Pa Napredak je protivnik iz grupe klubova koji su tu negde u našem rangu u smislu da se takođe bori za opstanak. Utakmica je izuzetno značajna jer se dueli direktnih konkurenata, tako da kažem, duplo broje, jer vi uspete da osvojite bodove i oni ne uspeju da osvoje bodove u jednoj utakmici, tako da s tog aspekta, ali i sa svih drugih, jel, ova utakmica je vrlo značajna za nas i ona je prilika da nastavimo da osvojamo bodove. Dobro, kada se onako podvuče crta sada, jeste li zadovoljni postignutim? Pa, definitivno jesmo zadovoljni s ovim što smo do sada uradili. Iz razloga što prošli smo jedan teži deo puta na zadovoljavajućem nivou, s tim što naravno nije ostao lakši deo puta do kraja, nego je ostao prostor koji može više da se iskoristi nego recimo možda ovaj prethodni. Tako da na nama ostaje da radimo, da igramo i da iskoristimo tu priliku koja nam se ukazuje sad u ovoj završnici sezone. Dobro, da li mogu da se kupuju karte već za meč u subotu? Iskreno da vam kažem, ne znam detalje oko toga. Ili će sutra biti puštene u prodaju. Dobro. Kako će u nastavku uticati, ako sada sve bude okej sa ovim njihovim isplatama i uslovima na stadionu, u redu, ali ako ponovo bude problema, jer ima
prosto problema sa punjenjem gradskog budžeta, pogotovo što evo većnik Pešić kaže da je grad pustio deo novca, koliko je moglo da se pusti. Ako bude ponovo finansijskih problema, šta kažete vi igračima koji kažu ja ne mogu da treniram jer nisam primio platu? Pa, jel razumete to? Nažalost, ili na sreću, mi smo u situaciji da praktično smo navikli da funkcionišemo sa određenim kašnjenjima. Tako da su to neke stvari koje se manje više podrazumevaju. One u nekom momentu kulminiraju kada se, da tako kažem, malo više toga sakupi, ali generalno, kažem, navikli smo da funkcionišemo u tim okolnostima i nije to baš takav problem. I kažem, svi su svesni da nama u suštini fali sistemsko rešenje, jer veliki broj klubova, vidite sad i iz drugih sportova, funkcionišu sa tim problemima. Tako da smo svesni da može da dođe do problema i da moramo da se nosimo sa njima. Dobro, kod vaših zarada ima li kašnjenja? Je li vi delite sudbinu igrača? Naravno, da. Dobro. Ništa, srećno u pripremama, srećno na utakmici i da bude što manje ovakvih okolnosti koje utiču na pripreme za utakmice. Hvala. Hvala. E tako, pratit ćemo svakako dešavanja i rezultate fudbalskog kluba Radnički. Bio je sa nama Milan Rastavac, trener Radničkog ovde u Nišu. Pričamo u nastavku o temi koja je prilično aktuelna na svim medijima u Srbiji, a reč je o imunizaciji. Vakcinacija je u Srbiji sada obavezna, to je omogućeno usvajanjem zakona. Epidemiolozi ukazuju da su imunizacija ili vakcinacija najefikasnije mere prevencije kojom se najbrže i najefektnije mogu kontrolisati mnoge zarazne bolesti, zato što ona predstavlja prioritet u zdravstvenoj zaštiti. Obeležava se Evropska nedelja imunizacije. Imunizacija je važna, tvrde lekari. Da nije nje, broj obolelih i umrlih od mnogih zaraznih bolesti bio bi drastično veći. To je istaknuto na konferenciji za medije koja je povodom Evropske nedelje imunizacije održana u Institutu za javno zdravlje. Pojavom vakcinacije broj obolelih se smanjio, broj smrtnih slučajeva se smanjio, broj invaliditeta se smanjio. Zamislite koliko je bilo pre nego što nije bilo polio vakcine, koliko je bilo smrtnih slučaja invaliditeta kod dečje paralize, od malih boginja, od difterija. Zamislite tetanus, oliki ratovi, nemaštine. Smrtnosti od tetanusa nije bilo, a to je veliki značaj vakcinacije. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, pa će vakcinacija dece u budući biti obavezna za sve i za nju neće biti potreban pismeni pristanak pacijenta, odnosno zakonskog zastupnika deteta. Velika se prašina podigla oko toga i tu su i jedna i druga strana i neki roditelji koji su protiv vakcinacije, pogotovo obavezne vakcinacije, i naravno tu je struka koja kaže da je vakcinacija